Dragoljub Zamurović, poznati fotograf, dobitnik brojnih nagrada, autor monografija štampanih širom sveta, otvorio je zanimljivu izložbu pod nazivom Vremeplov u holu Filozofskog fakulteta. Fotografije su prvobitno osvanule na njegovoj Facebook stranici uz koje je stajao komentar, a hiljade ljudi je moglo da vidi i podeli sa drugima ono što je njihova suština, a to je istina. Ja mislim da niko ne sme da ćuti, pogotovo u vremenu koje, nažalost, nije baš veoma lepo i svi koji ćute i prave se da ne vide šta se događa, oni su u stvari neprijatelji i svojoj deci i svima nama. Znači, svi moramo da kažemo kad nešto vidimo da nije u redu, svi moramo da ustanemo, da kažemo slušajte, to ne može tako, ne ide dalje. Kada su se mnogi iz vlasti bavili kalkulacijama oko toga koliko je ljudi bilo na protestima, 1 od 5 miliona, Zamurović odlučio da se popne na krovove zgrada i da fotografijom pokaže suprotno. Mogu samo da pomislim da su oni smislili sve laži koje mogu da iznesu, samo da bude drugačije nego što jeste. Eto, mogu samo to da pomislim, ne mogu drugo ništa. Ko može da laže slučajno, laže namerno. Za sebe kaže da je slikar fotoaparatom. Svaki put pokušava da fotografiju učini drugačijom. Večiti opozicionar koji pokušava da svakoj vlasti ukaže na greške. Njegove fotografije su objavljivane u Time-u, Newsweeku, New York Timesu, Šternu, Figaro magazinu, Nacionalnoj geografiji i drugim velikim svetskim časopisima. Njegovu izložbu pod nazivom Vremeplov možete pogledati do 31. maja u holu Filozofskog fakulteta.